Dobro. Evo logična karta je tu, matični broj da se ne bih video. Pozivam se na zakon o policiji da mi kažete razlog uzimanja lične karte. Da, naravno da ćemo, predstavite mi se službenom legitimacijom po zakonu o policiji obojica, članovi zakona 65-66 o policiji, i recite razlog zato što tražite ličnu kartu i ja ću vam dati odmah. Gdje da dođem? Šta sam uradio? Da li mogu dobiti obaveštenje? Ne čujemo testere. Spustite lepo. Imam pravo... Pregled imaju pravo, naravno. Telefon je 330 član krivičnog zakonika, sam ovdje. Spustite lepo da bi ja mogao izvršiti pregled. Evo, podignete su ruke. Imamo spomen na zid. Na zid. Ali mobil im je telo. Nisam vam je rekao, mi su ruke... Dragi YouTuber, dobro je sve snimljeno, postavljam snimak. Policijski službenik mi je stavio ruke u džep, zašto nema pravo, to je pretres, ima pravo za pregled. I kaže mi da ne smijem da snimam, čuo se glas, to je krivično delo 330 član krivičnog zakonika, krivično pašće. Ukoliko mi stigne nešto na kuću adresu, a nisam potpisao, dobit će oblica krivične za krivično delo falsifikat javne beleške. Policiju imate pravo da snimate, nisu upali 4 migavca, po pravilu moraju da upale i blinkere. Zato grbu i zastavi, bit će im pisano sad... Biće im pisano zakon o grbu, grb su zadušili, da ima da li je vozilo registrovano. Vozilo je 9.8.2023. Gura me policajac rukama. Grb je i drugi oštećen, zakon o grbu i zastavi. Morali su da upale blinkere, blinkere nisu upalili. Šapke su stavili, to je u redu. Ako mi neko što stigne, a da ja nisam potpisao, dobit će obojica krivične prijave za falsifikat javne beleške. To ću provjeriti sad. Zovem sve youtubere, idemo u unutrašnju kontrolu policije. Sreća nije ugasio snimanje, što je dobro. I sve se ceo ima zvuk. Uzeo mi je ličnu kartu iz džepa protivpravno. Srećom nije ugasio snimanje. Hvala Bogu. To, hvala ti Bože, nije ugašeno snimanje. E, ovaj me gospodin prijavio, njega ću prijaviti za lažno prijavljivanje. On će popiti sad krivičnu prijavu za lažno prijavljivanje. Evo, smije se.